Ćao, ja sam Srđan. Danas imamo prije socijalni eksperiment da vidimo koliko muškaraca sme da priđe devojci, a tako isto koliko devojaka sme da priđe muškarcu, dok drži transparent tražim dečka i tražim devojku. Ćao. Ćao. Tražim dečka. Evo, ja sam tu 2 dana. Tamo, može nas... Šta ima veze, 2 dana? Ne, tražim dečka. Ozbiljno? Pa, ozbiljno. Ja sam završen. Zašto? Pa za dan zaljubljenih. Da, samo za taj dan da. Ćao. Ja se javljam povodom oglasa. Povodom oglasa? Da. Drago mi je, ja sam Marijana. Drago mi je, Vlada. Bliži se dan zaljubljenih, moramo imati dečka na dan zaljubljenih. Pa da. Pogledaj ti budem dečko. Hvala ti. Nema na čemu. To je fore. Pa tražim dečka. Šta ti treba? Pa kako sad da ti kažem? Pa za sve. Sve, a? Za sve. Hey, this is interesting project. Yeah. In Novi Sad. She's looking for a boyfriend, but it's really interesting project here. Do you have this in Brighton? Daj. No. Hvala vam. Šta radiš? Svašta nešto novo. Vidi. Bog da se pridruži. Naravno. I bliži se dan zaljubljenih, moram da dobijem neki poklon, ne? Moram da kupim poklon neko. Kao majka rekla hoće zeta. Jeste, da. Evo, tražim zeta. Sada ćemo vidjeti kako devojke biraju. Pa gdje je ta devojka? Pa, priđi, pitaj. Ne, ma to samo. Molim te, mogu ja da slikam s tobom? Možeš. Ajde. Šta je, ljudi samo slikaju, vidi. Svaka ti, znači, jel ide posao? Pa vidi se ne ide. Nemoj da odustavi. Znaš devojku? Ozbiljno. Vrati, imamo devojka, drugaricu, vidi avion. Jel? Majke, no ona traži dečka, ne znam ovo. Važi. Koji si godišnji? Koliko te imam godina? Koji si ti godišnji? Nisi bitni godine. Bitan je mozak. Pa da. Traži devojku. Kažem. Pa sad će 14. februar. Mogu bi ja da imam devojku. Za Valentinovo. Molim? Za Valentinovo. Pa da, dan zaljubljenih. Što da ne? Slika. No može slika, ajde. Ajde to. Ako vam se ovaj video svidio, Lajkujte, subscribeujte i šerujte naš kanal. vidimo se.